u javnosti opozicione stranke Liga socijaldemokrata Vojvodine, Demokratska stranka, pričaju svašta u smislu da je zbog podnošenja ostavke, da će zbog podnošenja ostavke grad stati, da neće da se sprovode određene odluke i tome slično. Međutim, to naprosto nije tačno. Jasna je zakonska procedura u tim slučajevima kada dođe do podnošenja ostavke gradonačelnika. U tehničkom mandatu će u narednom periodu do nove skupštine i do novog izglasavanja gradonačelnika, zamenika i članova veća biti ovde u gradu Zrenjaninu. Znači, do nove skupštine i do novog izglasavanja aktuelnog rukovodstva, bez ikakvih problema, a u skladu sa zakonom, ovaj aktuelni gradonačelnik, zamenik i članovi veća mogu da rade, tako da ništa se neće desiti spektakularno u narednih mesec dana. Ono što jeste zabrinjavajuće, a to je da pojedini članovi upravnih odbora, javnih preduzeća i ustanova, a po strogom nalogu gradskih odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine, Demokratske stranke, pokušavaju da stopiraju redovne i tekuće aktivnosti u javnim preduzećima i ustanovama. Poslednji primer za to je turistička organizacija grada Zrenjanina, gde zbog neodržavanja upravnih odbora došlo je u pitanje i održavanje jednog brenda grada Zrenjanina, Dana piva. To jeste veliki problem i ostalim javnim preduzećima i ustanovama. Jednostavno, zbog toga će biti vrlo brzo održana skupština da bi ovo zamešiteljstvo rešili.